imam jedno priznanje, a to je da sam prekršila LCHF i keto režim ishrane. Odnosno, od negde sredine oktobra 2022. godine do 20. januara 2023. potpuno sam bila off sa keto i LCHF režima ishrane. I ovo se prosto dogodilo u momentu upravo kada se i događalo negde preseljenje sa decom u Beograd. Međutim, negde mi je uopšte to da sam prekršila režim ishrane gotovo koštalo me toga da se vratim ponovo na mreže, jer osjećala sam se kao da izdajem sebe. Ono, kako sada ja da se vratim na mreže i da pričam o tome koliko je zapravo ova ishrana benefitna i ostalo, a ja nisam na takvom režimu. Ali ono što sam ja uradila kada sam malo razmislila o toga jeste da sam rešila da zapravo baš ovu situaciju iskoristim za to da to bude moja prednost. Jer na ovaj način bukvalno mogu negde ono da kažem odmah da vam kažem kako to izgleda kada se promeni ishrana, šta je to najgore što može da se desi i zbog čega sada kada se vratimo mnogo lakše, u stvari šta može da se desi. Ono što može da se desi jeste da ću se mnogo lakše adaptirati i brže, odnosno adaptirati na masti nego prethodni put, mislim. Najveći negde tu problem koji se događa jeste psihološki moment onaj. I ovo je ono što najviše muči žene sa kojima ja radim. Posle nekog vremena kada dođe situacija da treba da krše ili da žele da prekrše režim, odmah bude panika, odmah bude strah. I ovde negde hoću da vam izvučem neke tri stvari koje su mnogo bitne. Da li prvi put krećete, planirate da promenite režim ishrane, budete na keto i LCHF ili ste već dugo na takvom režimu pa ste prekršili. Negde prvi savjet koji želim da kažem jeste da negde treba da dozvolite sebi da budete učenik. U smislu, posebno kada ste prvi put na ovakvom režimu, vi ni ne znate kako zapravo vaš organizam reaguje kada prekršite. Šta je ono što će da se promeni, šta je ono što će bude drugačije, šta se pali, koji senzori, šta se dešava u vašem organizmu. I to je sjajan moment da zapravo naučite nešto više o sebi, o tome kako funkcionišete, šta se događa, šta vam to aktivira, da li vam se vraćaju žudnje, da li šta želite da jedete. Bukvalno da napravite jednu analizu i da dozvolite sebi da iz toga izvučete pouku. I onda sa takvim iskustvom zapravo krećete mnogo lakše i brže u ponovno nove pobjede, jel tako? Znači, nemate tu niko nije na gubitku. To je samo iskustvo više koje vi možete da pretvorite u dobit, jer sve je onako kako mu mi zapravo ram damo, kakav mu ram stavimo. Znači, bilo koje iskustvo zapravo nije loše iskustvo, samo je pitanje šta ćete iz njega da izvučete. Druga stvar koju želim da dam na značaju jeste to da prosto u punu čašu nemate prostor da sipate nove stvari. Znači, moramo negdje da ispraznimo prvo tu čašu da bi mogli da usvajamo neke nove stvari. I sada ću sa vama da prvo podelim jednu sliku koju sam, odnosno objavu, ajde da kažem post, nebitno. Ovo je bilo namijenjeno da bude post prošle godine, međutim iz nekog razloga prosto to nisam stigla da objavim, ali poslužit će sada baš da objasnim zbog čega sam ja konkretno na mom primjeru bila u takvoj situaciji. Znači, svi dolazimo do nekog kriznog momenta kada je, da kažem, nekome narušeno zdravlje ili i tada se obično, jel tako, otkriva da imamo dijagnozu insulinske rezistencije, na primjer, kao u mom slučaju, kada sam se suočavala sa vantelesnom oplodnjom, znači bukvalno kada sam krenula taj postupak, ja sam onda otkrila da imam insulinsku, ili nebitno, neko je možda iz nekog drugog zdravstvenog razloga došao do istog toga da ima ovu dijagnozu. Međutim, kriza, iako sam ja ovdje napisala narušeno zdravlje, ne mora nužno da predstavlja samo neki zdravstveni moment koji nas je pokrenuo. Isto tako može da bude i na mom primjeru neka životna situacija u kojoj smo se našle. Prosto život se događa, živimo svi prilično, ne znam, stresno u svakom smislu svakodnevno, a posebno imamo moment, jel tako, kao što je u mom slučaju bio potpuni izlazak iz zone komfora dolaskom sa dvoje dece u novi grad, u novo okruženje. Znači, meni je u tom negde momentu najlakše i bilo da ostanem u zoni komfora,
Jer to od mene je najmanje trošilo energije koja je meni bila neophodna da posvetim upravo tome da se moja deca mnogo lakše adaptiraju, da se mi uklopimo u novo okruženje, da istražimo svet oko nas, ono šta je, gde je, šta se nalazi, da prosto postanemo funkcionalni u tom okruženju i zbog čega ja jesam se našla u moru peciva i slatkiša. Zona komfora svima vama, sada, ako do sada niste menjali režim ishrane, predstavlja neku vrstu preživljavanja. U kom smeru to može da ode, zavisi od vas. U svakom slučaju, ako ne radite ništa na tome da promenite ishranu, ono što sledi jeste, znači uvek se plati cena. Ne? Ako promenite ishranu i ako se u tom smislu angažujete, ono što možete da očekujete jeste da kreirate jedno vrhunsko iskustvo vašeg života sa ovom dijagnozom. Ili u suprotnom, ako ne radite ništa po tom pitanju, znači sledi neka sledeća dijagnoza. Tako. Ono što žene muči i vas, verovatno, jeste strah od toga šta kada promenim ishranu? Kako ću ja sada to da uklopim u svoje navike? Kako to može sada da bude, ne znam, kako sada ja mogu da budem funkcionalna, da radim, da ne budem opterećena tom ishranom, da ne budem ovo, da ne budem ono. Međutim, kako vi budete promenile režim ishrane i polako ulazile sve dublje u tu formu novog režima ishrane, zapravo dolazi do prihvatanja, jer vi ćete svakim danom kako jeste na takvom režimu, sve više učiti o tome, učiti o sebi kako vi to prihvatate, kako možete lakše da implementirate i tome slično. Znači, dolazi do jednog prihvatanja. Nakon toga, ono što najbrže dolazi, jeste nove mogućnosti. Znači, otvaraju vam se potpuno ono horizonti za nove mogućnosti kako vi možete da živite i šta je ono što zapravo vi imate kao benefit promene ishrane. Znači, dolazi sve ono o čemu pričam, odnosno vaš ogroman rast i konačno mogućnost da osjetite šta to znači živeti maksimalno potencijal svog života koji imate, odnosno ono što ja govorim premium iskustva vašeg života. Znači, to je nešto što dolazi jako brzo nakon prihvatanja. Znači, naravno, kada preduzmete neku akciju. Treća stvar u koju želim da nadovežem na sve ovo jeste da je neophodno da budete, da kažem, potpuno iskrene prema sebi, jer, kao što sam rekla, nemoguće je u punu čašu sipati nove stvari, jer samo će da se preliju, što će da se desi. Kada dolazi do toga da menjamo ishranu, svi uglavnom kukaju, nemam vremena, ne znam kako ću se organizujem, kako ću sad sa decom, kako će ovo, kako će ono. Međutim, ono što sam ja našla kao najbolje rešenje u celoj toj priči jeste da je neophodno da odredite šta je ono što je vama bitno. Ne bi bilo loše da popišete na papiru sve što je vama bitno, što vam predstavlja u vašem životu. Znači, i onda kada to čak i ispišete, da nađete bukvalno samo tri stvari koje zaista jesu vama bitne. Ja ću sada da vam objasnim na svom primjeru. Znači, polazim od toga da je meni jako važno moje zdravlje i to kako se ja hranim, jer kada sam ja zdrava, prvo što sam operativna, znači mnogo dobro funkcionišem, nemam problem, možda ne magle, nemam pospanost, ne osjećam žudnju za hranom, znači nisam opterećena uopšte hranom time šta ću ja jesti, iako naravno sebi pripremam redovno obroke, imam tri. Tako da, ali nemam osjećaj žudnje, znači nije hrana ta koja vlada mojim danom, već ja vladam danom. Naravno, kada sam ja zdrava, dobra sam i svoje deci. Druga stvar koja se bukvalno odmah naslanja na to jeste razvijanje mog biznisa. Moj biznis govori upravo o tome kako je promjena ishrane jako važna za uopšte dijagnozu insulinske rezistencije, međutim još važnije da je vrlo moguće da se kreira jedno izuzetno iskustvo sa ovom dijagnozom, jer kao što sam rekla, ona neće prosto nestati, ona je tu celog našeg života, pitanje je samo u kom smeru vi želite da ona ode, da li želite da sa njom kreirate premium iskustvo ili želite prosto da ne radite ništa, ostanete u zoni komfora pa će vas ona odvesti već nekim putem nove dijagnoze, ne daj Bože. I treća stvar, naravno, vreme za kvalitetno vreme sa mojim decom. Znači, bukvalno ova tri su
kako bih to rekla, komplementarna, nadovezuju se, naslanjaju se jedno na drugo i to mi je jako važno. Kada sam ja zdrava i kada razvijam svoj biznis i kada imam fokus na te stvari i kada oslobodim viškove koji su prosto nebitni u mom danu, apsolutno imam i energije i vremena da provedem kvalitetno sa svojim decom i da na kraju dana legnem zadovoljna, a ne da imam osjećaj da nisam iskoristila dan najbolje što sam mogla. Ovdje želim da se negdje zahvalim ženi koja ima veliki uticaj na moj život. U pitanju je Jovana Miljanović. Ona je prethodnih 2 godine bila moj biznis mentor. I ono što se meni dogodilo kada sam ušla kod njena program jeste upravo to da je meni postalo toliko jasno šta je ono što ja moram da kažem uklonim negdje iz svog života i čega to treba da se oslobodim, jer kada vučem sad taj teret nema meni napretka, nema kreiranja biznisa, nema ničega, i šta je ono što moram da otpustim. Znači sve ono što nije valjalo u mom životu, bukvalno onako kao kada podignete onaj talog iz kafe kada promešate, znači ono se podigne sve. Tako se i meni podiglo bukvalno sve i postale su stvari mnogo jasnije gdje ja želim da idem, šta ja želim da radim, kakav život želim da živim prvenstveno. I mnogo sam joj zahvalna na svemu tome, jer je to prosto mene dovelo u situaciju u kojoj ja sad danas jesam, da se osjećam toliko dobro i da budem zadovoljna svojim životom. A postoji jedna rečenica koja mi je, da kažem, ostala onako od nekog posljednjeg našeg razgovora, onako baš u sećanju, jeste baš to gdje sam se ja požalila kako, to je bilo baš onako kako sam se preselila nešto sa decom u Beograd, kako ja imam osjećaj da uopšte nisam iskoristila dobro svoj dan, u smislu nisam iskoristila sve mogućnosti, svoj potencijal koji sam mogla da bolje organizujem vreme, svoj dan, ručkove i šta ti ja znam. I ona je tada meni rekla, a zašto jednostavno ne možeš da prihvatiš da je to što si uradila u tom danu najviše što si mogla da uradiš u tom momentu? I ono kao, ali ja osjećam da ja mogu više, da ja nisam u stvari uradila ono što treba da uradim, ono što želim da uradim. I i tu sam negdje ona u stvari rekla, baš želela bih da postignem bolje rezultate, recimo kao što ona postiže, onako da ima jasan fokus i tome slično. I onda ona meni kaže, ali ja to ne bičujem sebe i ne radim to tako što bičujem sebe, ti moraš, već iz ljubavi prema sebi radim sve to što radim. I onda ja razmišljam, o čemu bre ova žena priča, kakva bre ljubav prema sebi, pa ako voli sebe, ako ne volim sebe, ja zato i hoću sve to da kreiram. Međutim, kako se taj naš razgovor tada završio, ostalo je posle toga jako dugo vremena da razmišljam na tu temu, znači, jer nemoguće je, znači, postoji toliko žena, između ostalog i ona, ali i toliko žena koje poznajem, koje isto tako imaju 24 sata u jednom danu, a žive potpuno drugačiji način života nego ja. Znači nisu u situaciji da budu, da se osjećaju da nisu iskoristile dan i tome slično. E, tu dolazi ta u stvari priča o sebi, odnosno o ljubavi prema sebi, iako to možda zvuči, da kažem, izlizano, ali stvarno. Zašto da trošite energiju na stvari koje su nevažne? Zato ja kažem, šta je ono što je vama bitno? Morate da negde budete zaista brutalno iskrene prema sebi i da priznate šta su viškovi, šta je ono što čega morate da se oslobodite da bi vi na kraju dana bile zadovoljne svojim danom i ono što ste postigli u njemu. I ne više od 3. Znači, 3 zašto? Jer su komplementarne. Naravno, to su velike oblasti. Znači, nije to sad ono samo što sam ja nabrojala, zdravlje, posao, deca. Znači, u svemu tome jeste naša svakodnevica. Ali iz svega toga je izašlo sve ono drugo što je meni kralo energiju, gdje ne možete na 5 strana da radite nešto i da svuda budete wow, 100% funkcionalni, ekstra produktivni, top. Nemoguće. I zbog toga sam rekla, znači negdje ako imate želju to da definišete, napišite na sebi na papir i onda iz toga kada napišete, pogledajte ponovo, to pročitajte, izvucite 3 bitne stvari. Ne hitne,
tri bitne stvari za vas. I pogledajte kako izgleda kada počnete da živite život u skladu sa tim. Dakle, ono što je vaše bitno i da je samo to fokus svakoga vašeg narednog dana. Znači, ono što će se dogoditi jeste da ćete bukvalno ekspresno kreirati 10 puta kvalitetnije i vaše zdravlje i vaš život. Znači, ekspresno. Čim se oslobodimo viškova. I to je ono negde sa čime hoću da kažem, da zaokružim ovaj današnji video. Znači, dajte sebi priliku da budete učenik, da naučite nešto novo o sebi, o vašem telu, o vašoj dijagnozi. Budite svesni toga gdje se nalazite, znači u kom ste ono obliku, u kojoj životnoj fazi, i nemojte sebe negdje sad tu da kinjite. I nađite prioritete, znači odredite šta je ono što je vama bitno, šta je ono što će vas da podigne da vi sa radošću i energijom ulazite u novi dan. Kao na primjer što, evo ja sada snimam ovaj video, sa takvim žarom i entuzijazmom sam došla danas sa posla da snimim ovaj video jer sam želela. Zašto? Jer to je ono što je moj fokus. I prosto je. Ne postoji stvar koja će brže da vas podigne od one vizije sebe koje imate u budućnosti. Ja sebi želim da kreiram svoje premium iskustvo života. Znači, vi možda imate viziju vašeg premium, šta je za vas premium, ne znam. Ali svako od vas zna šta za vas predstavlja premium i gdje želite da idete. Mene to vozi u posljednje vrijeme. Znači, moje zdravlje, moj biznis, moje vrijeme sa mojom djecom. I to je to. Što se tiče Jovane Miljanović, ostavit ću vam link u opisu ovog videa pa možete da pogledate šta ona radi. Posebno ako ste preduzetničkog duha kao i ja i tekako imate šta da nađete među njenom sadržaju. Inače, da se predstavim, ja sam Bojana, također kao i vi imam dijagnozu insulinske rezistencije i u ovim videima upravo delim sa vama način kako da unapredite ne samo vaše zdravlje, već i kvalitet vašeg života i da živite jedno potpuno drugačije iskustvo od onog kakvog sada zapravo imate. Hvala vam puno, ako vam se svidio video, lajkujte, podelite sa nekim kome može da koristi i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!